Gojić? Ptičice? Šta radiš? Gojić? Ptičice? Gojo? Gojiće? Gojo? Ptičice? Šta radiš, Gojić? Ptičice? Gojo? Ptičice? Goj. Voliš? Što si tako miran? Ajde, ideš kući. Nosim te. U ovaj tvoj dom. A neću tu baciti u kaver, ajde, evo ti, leti. Ajde. Ne radi svetlo. Gajo! Ptičice! Gajiće mali! Postani deo Jetstreak porodice na www.jetstreak.org. Ludilo! U Kuglaš u Đušinoj svakog ponedeljka u 22. Hiperrealisti Ajde, čao! Jugoslava Kujundžića. Kad nećeš ništa da curkućeš. Zabavni program. Smeh do suza. Nisi interesant. Ulaz